U okviru radionica, kao i prošle godine, bit će nekog pripremanja, bit će malo razgovora, bit će dodela nagrada. To mi je izuzetno drago da u današnje vreme, kada su ljudi malo nekako postali nervozni, da ih mi malo obradujemo, pa smo odlučili da im priredimo ozbiljne poklone. Reč je o frižideru, mikrotalasnim pećnicama, raznim nagradama, štampač. Tu će biti raznih zanimljivih stvari koje mogu i tekako da inspirišu svakog da dođe i da se druži sa nama. Kad kažem da inspirišu, zato što znam koliko svako voli poklon, eto i meni je drago da sam koliko toliko uspela da se uklopim u ekipu koja realizuje ovaj festival i da učestvujem da neko bude srećan i nasmejan, da neko dobije nešto vredno i lepo. Pored toga, ja ću biti tu da pravim burek sa mesom, jel te? Ako smo u Bosni i Hercegovini, uvredit će se ako kažemo burek sa sirom, to je sirnica. Ja ću praviti onaj tradicionalni burek sa mesom. Ne znam koliko ću biti dobra u tome. Sigurna sam da generacije onih koji prave takav burek imaju svoju tajnu, a ja ću probati da nešto saznam i otkrijem i da to predstavim posetiocima. Pravit ću samo zbog Uroša Bogdanovića burek sa Nutelom, to jest nije taj brend, u pitanju je domaći krem od, burek sa domaćim kremom od lešnika, zdravim kremom, koji će takođe biti jedan od izlagača na festivalu, tako da, eto, bit će slatka varijanta, bit će slana varijanta, vidjet ću šta još odluče posetioci, šta drugi dan da bude punjenje u bureku. Neko voli prazan, neko voli razne ukuse, ali eto, u Srbiji postoji burek, pizza burek, postoji i burek sa mesom, i burek sa sirom, i burek sa raznim slatkišima. Ja ću se potruditi da ispunim želje svih posetilaca i da napravim ono što oni vole. Eto, toliko od mene. I da, bit će tu i raznih panela, raznih diskusija, ja ću biti moderator, razgovarat ćemo o zdravoj hrani, tako da moći ćete mnogo da naučite od izuzetno ljudi pametnih i uspešnih u svom delu posla, pa će sa vama podeliti razne informacije kako da neku hranu pripremate da ona ostane zdrava i kako da svi budemo zdraviji i nasmejaniji i bolje raspoloženi. Eto, drago mi je da ćemo se družiti na petom festivalu, da sam deo ove ekipe, deo onih ljudi koji se trude da učine nešto drugačije.